Nemio događaj u pozorištu Lutaka izazvao je polemike na društvenim mrežama i u javnosti. Majku devetogodišnjeg autističnog dečaka razvodnik u pozorištu izbacio je jer je njen sin glasno reagovao iščekujući početak predstave. Pozorište Lutaka u saopštenju navodi da se u ovom slučaju ne radi o diskriminaciji dece sa autizmom, već da se njihovi zaposleni obraćaju roditeljima i deci bez razlike, kad za to ima potrebe, jer je njihov posao da u pozorišnoj sali vlada mir. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin rekao je u Nišu da je neophodna veća kampanja i razumevanje, kako bi se svi bolje upoznali sa autizmom. Dača, tako se zove dečak, ima pravo na svoju sreću. Ima pravo da traga za svoju sreću. Ima pravo da izrazi svoju sreću. Ima pravo da se raduje. I ima pravo da se raduje u lutkarskom pozorištu. Iskreno sam tužan kao ljudsko biće što je neko njegovu sreću zamenio sa bezobrazlukom ili nečim ružnim. Znam da ovo što se desilo pokazuje ono najgore u ljudima. Pokazuje nerazumevanje, neznanje, pokazuje nešto na što mi možemo da utičemo. Potrebna je veća kampanja, potrebno je da se upoznamo i sa autizmom. Gradonačelnik Niša Zoran Perišić istakao je da je grad Niš grad tolerancije i da do sada nije bilo primetbi na rad lutkarskog pozorišta. Suština cele priče je da mi moramo da menjamo sebi, da sebe moramo da izgrađujemo tako da prepoznajemo i one među nama koji su drugačiji i kojima možda naš doživljaj percepcije sveta neće biti jednak njihovim. Ovde sam prilično siguran da nije bilo nikakve loše namere od strane zaposlenih. Kažem, zaista, evo za 3,5 godine mandata, ja nisam imao nikakve ozbiljne primedbe, ne samo na ovu instituciju, nego na druge institucije koje na bilo koji način sarađuju sa osobama. Predstavnici udruženja kažu da je naša misija poboljšati život dece i porodica i da je neophodno raditi na toleranciji. Tačno je da smo mi večeras svi svesni da je diskriminacija učinjena, ali isto tako da treba da radimo na toleranciji, jer svi roditelji dece sa autizmom su vrlo, vrlo tolerantni ljudi. Skupili smo se iz razloga ne da osuđujemo nikoga, nego da jednim zajedničkim nastupanjem, zajedničkom izjavom i nastavak saradnje između našeg udruženja i pozorišta nastavimo, znači da delujemo na čitav društveni sistem i da radimo na podizanju svesti uopšte. Predstavnici udruženja za pomoć osobama sa autizmom i deca sa posebnim potrebama zajedno sa ministrom Aleksandrom Vulinom odgledali su predstavu Bila jednom jedna zima niških lutkara.